Kad ustanete ujutru, mada smo to pa malo zaboravili, jel da? Znate, oni 2 meseca, čini mi se da niko nije ni pitao, ni razmišljao kakvo će vreme danas biti. I to, izgleda, nikoga nije zanimalo. Onog časa kada smo izašli iz vanrednog stanja, odjednom je vreme postalo vrlo važno. I vremenska prognoza. O klimi, vremenskoj prognozi, da li je ona precizna, govorimo o vremenskoj prognozi ili ne, šta se to dogodilo sa našom klimom, ako se išta dogodilo za ova 2 meseca, ima li to veze sa koronom i da li to može da ima veze i sa nekom pandemijom, odnosno budućim pandemijama? O tome razgovaramo sa našim gostom Vladimirom Đurđevićem sa Fakulteta za fiziku. Pa, šta vi kažete? Puno tema, ne znamo dakle da krenemo. Ajde da počnemo od vremenske prognoze. Imam utisak da to nekako najviše zanima sada u ovo vreme ljude. Je li današnja bila tačna? Pa ja mislim da jeste. Ja mislim da jeste. Dobri smo za taj prvi dan smo dobri. Znači, ta prognoza je mnogo kvalitetnija danas nego ikada u prošlosti. Danas je, na primjer, kvalitet prognoze 3. i 4. dana su otprilike jednaki kvalitetu prognoze prvog dana pre jedno 30 godina, 40. Tako da ovo danas kad 3. dan mi pogrešimo, po znacima navoda, mada mi to ne zovemo tako, u toj količini smo grešili prvog dana prognoze pre jedno 34 godina. Tako da prognoza jeste puno napredovala, ali to se ne vidi zato što je taj progres vrlo spor i zavisi od puno stvari. Tako da ljudi to ne primećuju, ali pošto isto mi meteorolozi skupljamo i čuvamo rezultate tih starih prognoza, možemo da ih proverimo i da imamo kako je to nekad pre izgledalo. Tako da su danas drastično se popravila prognoza između ostalog i telefone. Znači, to je postala standardna aplikacija. Jako svi kukaju na te aplikacije da nekad nisu tačne, ali svi gledamo stalno aplikacije i proveramo šta se dešava. Ali Svetska meteorološka organizacija je saopštila da su veliki sistemi za posmatranje vremenskih prilika, kao što su sateliti i sve ono što prati normalno ovo o čemu pričamo, da su automatizovane, ali da posle nekoliko nedelja trajanja ovoga što se nama dogodilo i što nam se događalo, ljudi nisu bili uopšte u situaciji da mogu da remontuju, odnosno da praktično te mašine, kako bismo mi rekli, pretvore u nešto što će nam biti pouzdana informacija. Da li je to zapravo bio slučaj protekla 2–3 meseca? Da, bio je problem sa aviosaobraćajem. Jedan deo podataka se prikuplja na komercijalnim letovima, pošto svaki avion je opremljen meteorološkim instrumentima koji meri parametre atmosfere, posebno temperature i pravac i brzinu vetra na velikim visinama. Ti podaci se uključuju u proizvodnju prognoze, da kažem, isto kao i svi ostali podaci za koje, da kažem, možda su nam bolje poznati, recimo na meteorološkim stanicama, to su standardni podaci, pa onda imate podatke na bovama koje plutaju po morima, pa imate satelitska osmatranja, pa imate podatke recimo iz tih meteoroloških balona, to su baloni koji se puštaju, pa imate podatke s nekih specifičnih lokacija gde se isto vrše merenje. Znači, da biste napravili prognozu, mora da osmotrite celu planetu i potrebno je da imamo što više podataka. Jedna od tih vrsta podataka su ti podaci sa aviona i bio je prekinut jednostavno dotok tih podataka zato što nije bilo komercijalnih letova i odmah su meteorolozi, da kažem, i izračunali i procenjeno je da je recimo u nekim situacijama do nekoliko procenata može se pokvari prognoza zato što više tih podataka nema, ne ulazi u taj sistem. Na svu sreću, jedan moderni satelit koji meri upravo istu stvar kao i avioni koji mere to su temperature i vetre je lansiran bio u januaru i počeli su već da pristižu podaci sa tog satelita, tako da je to bilo nadoknađeno. A i meteorološke službe širom sveta su se isto govorile da puštaju malo češće te meteorološke balone da bi baš osmotrili stanje u višoj atmosferi. Tako da prognoza je malo trpela, ali opet kažem to vidimo mi koji detaljno pratimo brojeve i koji pratimo prognoze sa celog sveta. Obični korisnici prognoza ne mogu da primete da je prognoza izgubila na kvalitetu. Pa dobro, kada smo videli šta nam se desilo pre 2–3 dana, i kada smo danas čuli da je to u stvari udar strašne snage, kao da je bomba praktično rasturila atmosferu, je li to posledica tih neadekvatnih ili nemogućih tačnih prognoza? Takve situacije ne mogu da se prognoziraju nekoliko dana unapred precizno u smislu lokacije. Znači, ono što mi znamo iz prognoze jeste recimo da za 3 dana možemo da očekujemo da će na jugu Srbije da bude problematično vreme koje će biti pogodno da nastanu takvi oblaci koji donose grad, olujno nevreme i tako dalje. Ali tek tog dana ujutro, recimo, ili pre nego što krene taj sistem, ti sistemi počne da se razvijaju obično oko podneva. Kad krene razvoj tih sistema, onda možemo kažemo preciznije, to će se desiti baš iznad Brusa, a neće se desiti recimo u Leskovcu. Tako da tu preciznost i dalje nemamo na toj dužini od 3 dana. Mi znamo za 3 dana koja će oblast da bude potencijalno ugrožena, ali ne znamo tačnu lokaciju i kao što znamo, isto i to znaju ljudi i sa terena, verovatno svi koji su to videli, situacija ta zgrada može da bude da grad pokosi jedno selo, da u susednom selu se skoro ništa ne desi. A je li ovo bila neobična situacija? A ne, ovo je standardna prolećna oluja, to se kod nas dešava svake godine. Čak šta više, mislim, prošle godine mislim da smo imali jednu goru situaciju, nije ovo bilo ništa posebno. Jedino možda je bilo malo neobično. Dakle, nije bilo ništa neočekivano, ništa što nismo već doživljavali. Ne, nije, to su standardne prolećne oluje. Ono što je neobičajeno kod nas zbog promjene klime, a vezano za to oluje, zato što mi znamo da su one malo češće, da ima ih malo više u proseku godišnje nego što ih je pre bilo. Mi to mjerimo sa tom količinom padavina. Vi kad čujete, recimo, da meteorolozi sutra dan prognoziraju preko 20 litara i to se često pominje kao neki prag u tim meteoalarmijama. Kažu, sutra je već šansa da će pasti. Da, to smo mogli da čujemo ovih dana. Znači, svaki put kad čujete da će pasti preko 20 mm sutra negdje u Srbiji, znači da je verovatno potencijalno rizično vreme da se tako nešto desi. Tako da kad gledamo te dane, koliko dana u godini padne preko 20 litara ili preko 30, što je još veći prag, mi vidimo takvih dana danas ima više. Otprilike u nekim delovima ima 2 puta više, u nekim ima 3 puta više nego što je pre bilo jedno 50 godina. Tako da u tom smislu mi živimo u atmosferi koja je rizičnija da se to desi. Ali sama manifestacija posebno ovog događaja... Je li to onda znači da se stvarno ta klima menja? Znate, kad pričamo, mi već koliko godina pričamo na tu temu i mi se srećemo pa pričamo na tu temu. I sve nam se čini kao da se klima menja. Evo, mogli smo da čujemo pre nekoliko dana, par dana i u emisiji Među nama Profesor Prostran je pričao, govorim sada Čojko sa Poljoprivrednog fakulteta, tako je, koji je govorio o tome da smo mi, da su seljaci izgleda odlično, poljoprivredni proizvođači razumeli da se klima menja i bez toga što nemaju zvanično to saopštenje, jer su posejali na vreme, pa sad imamo šta da jedemo. Poljoprivreda je fabrika na otvorenom. Poljoprivredna proizvodnja ekstremno zavisi od klime. Posebno neke oblasti poljoprivrede, recimo vinogradarstvo. To je deo poljoprivrede koja je super zavisi od klime i da biste vi imali dobro grožđe i na kraju dobro vino, morate da imate po znacima navoda idealne klimatske uslove za tu sortu koju vi imate. A kako država ne zna da treba da subvencioniše poljoprivrednik ipak malo drugačije u godini, jer naše godine više nisu takve? Dakle, da te subvencije moraju ranije stići. Država zna na papiru, postoje dokumenta koje upozoravaju da, kažem, na te stvari, čak predlažu mere šta bi trebalo se uradi. Međutim, slično kao u većini drugih stvari kod nas, ono što je na papiru obično ne zaživi u praksi. I to zaživljavanje u praksi kod nas ide jako sporo. Trenutno sad postoje neke inicijative i projekti koji bi možda trebali da poprave malo stvari, recimo da se proširi mreža navodnjavanja ili da se navodnjavanje uredi da bude održivo. Znači, ne da sad pravimo neke džinovske sisteme koje će još više crpe vodu, koje potencijalno možda nestane u budućnosti i onda da nastane neki sukob da će voda da ide industriji ili će da ide poljoprivredi ili će da ide građanima, nego da se prave određene akumulacije koje nisu štetne po prirodu, koje mogu da budu multifunkcionalne i da se koriste za navodnjavanje situacije kad imamo... E sad korona, jer korona je očigledno nešto što nas je stvarno i još uvek ta korona naravno nije tema koja je zaboravljena, iako nama izgleda kad pogledamo, kada otvorimo prozor ili izađemo na ulicu, da kao da nikad nije bila. Ali nije tačno. Ljudi su u strahu, plaše se i razmišljaju o tome da li će im dobro vreme, dobra klima i promene klimatske zapravo pomoći da se oslobode straha. Ne treba na to računati ovog leta. Svi se nadaju da će to se desiti, da će leto da počisti koronu sa planete Zemlje. Prvi razlog zašto neće da se desi, zato što je virus prešao već na južnu hemisferu i na južnoj hemisferi je trenutno taj vrhunac, da kažem, razvoja epidemije. Virusi vole hladnije vreme, ne zbog toga što je puno hladno, nego zato što više su ljudi u zatvorenim prostorima koji su manje luftirani i tako dalje. A mogu brže da stignu do svog domaćina? Mogu brže da stignu do domaćina. Ima još jedan razlog koji je vezan za specifičnu vlagu vazduha, da sad ne ulazimo u detalje, ali generalno virusi više vole hladnije vreme. Na toplom vremenu virusima ne odgovara nekoliko stvari. Jedna stvar je ultravioletno zračenje, druga stvar je što smo često na polju, nismo u toliko bliskim kontaktima, luftiraju se prostori i treća stvar je što izlaganjem suncu vi produkujete D vitamin u organizmu koji je važan za vaš imunni sistem. Tako da u toku leta, obično kod većine virusa za koje znamo iz prošlosti, da njihova ta aktivnost padne u toku leta. A kad već pričamo o tome, samo mi recite, s obzirom na to da su mere uvedene i u tržne centre i u autobuse, da klime nema, zapravo sad klime ove ima, ali one klime koje nam olakšava život na visokim temperaturama, to je dobra odluka? Pa to za sad jeste, ali u toku leta kad budu temperature preko 35 stepeni vidjet ćemo kako će to da izgleda i da će ti autobusi da budu svrsishodni za prevoz sa tako visokim temperaturama. Nadamo se da će... Pa ćemo onda razboljevati se od drugih bolesti. Može to da se desi, da isto nije zgodno ni biti u zatvorenim prostorima koje nemaju tu ventilaciju kvalitetno ako ima puno ljudi, tako da to može da bude problem. A kako sada tumačite ovu priču koja je ovih dana postala vrlo zanimljiva, a to je da se zbog klimatskih promjena, mi smo svedoci toga, izgleda smo zaboravili zato što nas je ovaj virus više uplašio od bilo čega i užasnih požara u Australiji koji su morali promeniti potpuno lice zemlje u svakom smislu te reči i svakome ko je učio bar 2 lekcije iz biologije, bilo mu je jasno o čemu pričamo. I zapravo to da čovek svojim delovanjem i priroda svojim odgovorom na ljudsko delovanje je napravila da su nam te životinje postale bliže. To je tačno. Da one nisu sa nama, da nisu naši kućni ljubimci, da su slepi miševi za koje SARS ili MERS već se moglo govoriti da su i jesu bili, odatle su krenuli ti virusi. Je li to sada opasnost? Jeste opasnost i na to isto, na primjer, ljudi koji se bave vrlo specifično tom temom upozoravaju godinama zato što širenjem našeg društva i civilizacije i zadiranjem u svaki kutak naše planete i širenjem gradova, mi sužavamo u stvari prostor za životinje. I nije samo da životinje ima manje, da postoje ugrožene vrste, nego oblasti gde se one, da kažem, nalaze u svojim prirodnim oblastima, postaju sve manje i sve manje su inficirani prisustvom ljudi, tako da taj kontakt između životinja i ljudi postaje sve veći i onda je lakši prenos tih virusa sa životinja na ljude. To je jedan od razloga. Drugi razlog isto koji možda bude zanimljiv u smislu ovih virusnih oboljenja jeste da isto zagrevanjem naše planete klimatske zone se pomeraju i sa dolaskom klimatskih zona dolaze neke bolesti koje nisu bile tipične na tim lokacijama, pa postaju tipične, kao što recimo virus zapadnog Nila kod nas. Komarci koji prenose takav virus sve nalaze sve kvalitetne uslove da ostanu ovde kod nas kad jedan put dođe. Znači komarac ne doleti tamo negde iz Afrike, da kažem u Srbiju, ali kroz transport robe i ljudi pojavi se pojedini komarac. Pre je bila kod nas klima takva da ti komarci u toku zime ne mogu da se održe, ali pošto sad postaje toplije, oni mogu da nastave svoju reprodukciju na ovim prostorima i da nađu stanište ovde. I to je jedna od opasnosti o kome Svetska zdravstvena organizacija najviše upozorava, to je širenje tih takozvanih vektorskih bolesti zbog promjene klime. Pa jesmo li mi onda ova 2 meseca kada smo se toliko ili 3 ili 4, sad govorimo o celoj planeti, toliko divili tome da se priroda oporavlja. Jesmo li šta god naučili jer izgleda kao da nismo? Da, vidjet ćemo kad se ovo sve bude završilo da li smo nešto naučili ili nismo. Male su šanse po meni da smo nešto puno naučili. Mislim da je ljudima to bilo možda zanimljivo i na neki način olakšavajuća okolnost u tom nezgodnom vremenu da kažu pa dobro, eto, bar je nešto dobro, malo se priroda probudila, ali to je sve toliko kratkotrajno. Naš taj otisak na planeti Zemlji je tako dubok da bi mi trebali mjesecima da budemo i godinama u samoizolaciji, da bi se svi efekti koje mi ostavljamo na našu planetu, da bi se oni poništili. Tako da, bilo je i prethodnih situacija, recimo, baš vezano za klimu, kriza 2008. godine je malo smanjila te emisije štetnih gasova, zato što je industrija pala. Ali recimo, posle te krize, sve industrije i sve privrede su potrčale da što pre to nadoknade, tako da sve ono što je to privremeno bilo, da kažem, malo nekog pozitivnog efekta, to je sve bilo poništeno vrlo brzo čim se ta situacija završila. Tako da će, vjerujem da će i u ovoj situaciji, najverujem da će delfini da ostanu u venecijanskom lagunama, da će ostati tamo i kad prođe kriza i kad se pojave ponovo turisti. Tako da je to ovako mala, čisto privremena tako pauza, da kažem i malo ljudima da olakša situaciju. Kažu, eto i priroda sad malo diše punim plućima, ali nije to veliki benefit. Hvala lepo što ste danas bili sa nama, među nama.